Posle samo tri prvenstvene utakmice u novoj sezoni vratila se vera u tim fudbalskog kluba Vojvodina. Ostvaren je maksimalan učinak uz sve bolju i prepoznatljivu igru u kojoj se primećuje pečat trenera Nenada Lalatovića. Na jedinoj do sada utakmici u Novom Sadu sa Radom iz Beograda, koju su Novosađani dobili 5-0, razgalili su se gledalci kao u neka stara uspešna vremena. Posrtanja iz prošlih sezona brzo su zaboravljena, a tako furiozan početak prvenstva od Vojvodine se verovatno nije očekivao. Dobro, sigurno da smo očekivali dobre rezultate, došlo je dosta novih igrača. Mislim, tim nije se toliko promenio za sada, ima tri nova igrača u timu, ali mislim da smo ušli sa velikim pouzdanjem u ovo prvenstvo i trener Latović nam je to, prosto nam je preneo njegovu energiju na nas i mi smo to njemu vratili u najboljem mogućem svetlo, što se kaže. Bio si izuzetno efikasan i na pripremnim utakmicama u Sloveniji. Šta se to promenilo u tvojoj igri? Da li je bio presudan upravo dolazak trenera Nenada Lalatovića? Sigurno da jeste, imali smo dosta razgovora, on i ja. Dobio sam dosta na samopouzdanju od one prve utakmice kada sam postigao 4 gola u Sloveniji. Posle toga je sve, sa tim samopouzdanjem je posle toga sve mnogo lakše. Vojvodina je najavila dobre rezultate u ovoj sezoni. To je neki, ne mislim pritisak, ali to je neka onako reč trenera i nas igrača da ćemo pokušati sve da stavimo Vojvodinu u prva četiri mesta, da dođemo u Evropu i nadam se da sve ide kako treba i nadam se da će biti ti dobri rezultati, da neće izostati. U fudbalu kao sportu uopšte brzo se moraju zaboravljati minuli nastupi jer već slede novi izazovi. Fudbaleri Vojvodine očekuje gostovanje u Surdulici, gde bi trebalo da overe dosadašnje uspehe. Ne očekuje ih lak posao, ali su u pobjedničkom naletu koji ne žele da prekinu.